Poštovani gledaoci, dobroveče. Leskovac je danas bio domaćin još jednog u nizu skupova koje organizuje Srpska napredna stranka, ali i stranke koje participiraju u koaliciji sa ovom strankom. O tome da li su organizatori skupa danas bili zadovoljni i iz Leskovca da li odlaze zadovoljni, večeras razgovaramo sa gospođom Milankom Karić, članicom glavnog odbora pokreta Snaga Srbije. Dobroveče i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našla. Skupu je prisustvovalo više hiljada ljudi. Procene su ovoliko ili onoliko. Kako ste vi bili zadovoljni i da li, pošto ovo nije bio prvi skup kome ste prisustvovali, koji je održan u vašoj organizaciji, da li mislite da su građani Srbije zadovoljni ili nezadovoljni? Da li su uplašeni ili nisu uplašeni i koju poruku mi šaljemo sa ovih ulica na kojima se okupljamo? Ja sam zadovoljna generalno sa mitingom i ovde u Leskovcu, kao i prethodnim mitinzima, naravno. Ja mislim da su građani Srbije umorni od svega, nemaju snage, čak su možda izgubili nadu, što je najgore, u bilo kakve promene, u bilo šta što može da izvuče Srbiju iz ove krize u kojoj se nalazimo. Pa i u tom smislu mislim da imaju manje energije da pokažu svoje nezadovoljstvo, a inače nezadovoljni su, ne bih rekla svi, ali većina građana je nezadovoljna u ovoj zemlji jer se teško živi. Konkretno u Leskovcu mislim da je situacija kao i u cijeloj Srbiji. Mi smo došli ispred koalicije, naravno predvođeni Srpskom naprednom strankom, da kažemo građanima Leskovca šta su naši programi, šta ćemo mi uraditi. I ja sam pokušala nešto malo u svom izlaganju da o tome i kažem. Da, vi ste podsjetili na neuspele privatizacije leskovačkih preduzeća, postavili pitanja zašto je to baš moralo tako da bude. Međutim, vladajuće stranke, odnosno vladajuća koalicija na čelu sa Demokratskom strankom, koaliciju na čelu sa Srpskom naprednom strankom, često optužuje da niti imaju strategiju, niti imaju programe, niti imaju kadrove kako da realizuju ono što građanima Srbije nude. Da li biste se vi složili sa tom konstatacijom? Usput, veliki broj vas koji je izašao za govornicom i koji se obratio građanima Leskovca, ali i ostalih okruga na jugu Srbije, je upravo pričao o programima. Znate kako, programi koje su sproveli ljudi na vlasti, ne bih konkretno nikoga pominjala, ali vlast Srbije, su poznati i rezultati tih programa njihove vladavine desetogodišnje su očigledni. Srbija u stečaju, Srbija na umoru, ja volim tako da kažem, bez obzira što je to možda teško čuti i teško reći, ali takva je situacija. Nezaposlena Srbija, Srbija gladnih, siromašnih. Kakvi su to onda programi? Koji su to programi o kojima oni pričaju? Programi su mrtva slova na papiru. Programi su nešto što svaka stranka politička ima, naravno. Ali je u pitanju koliko ta politička stranka, odnosno snaga, koliko ona želi iskreno da promeni i da uradi nešto za svoju domovinu, za svoju zemlju. Ja smatram da ovi ljudi na vlasti ne da nisu učinili ništa za svoju zemlju, nego su je doveli do ruba propasti, nažalost. I zbog toga mislim da su promene neophodne i da većina građana u Srbiji želi promene. Naravno, zbog medijske blokade, čast svakome naravno, ali medijske blokade i kontrole medija koje sprovodi vlast, ljudi ne mogu da saznaju dovoljno o onome što neko drugi nudi. Ili se stvari izvrću pa se prodaje, da kažemo, zamenjuju teze i onda se nešto što nije dobro predstavlja dobrim, a ono što je dobro, lošim. Srbija je postala zemlja građana, odnosno njeni stanovnici su postali ljudi bez nade i poprilično skeptični. Na ovakav vaš odgovor, običan građanin Leskovca ili bilo kog grada u Srbiji postavio bi pitanje, da, ali ukoliko mi imamo prazne budžete, praznu državnu kasu. Ukoliko smo mi prezaduženi kako u svetu, tako i kod domaćih privrednih komercijalnih banaka, kako bilo ko može da popravi postojeće stanje u privredi, a to se onda odnosi i na ekonomiju, i na poljoprivredu, i na obrazovanje i sve ostale sektore? Pa upravo o tome ja i pričam.
Dakle, postoje mogućnosti. Jeste da je Srbija pred bankrotom, teško je reći, ali takva je situacija, prezadužena, skoro 25 milijardi dolara. Treća generacija naša je prezadužena, opljačkana u raznim privatizacijama, nažalost, preko 87 milijardi evra. Dakle, danas u Srbiji imate milion gladnih, kao što kažem, neobrazovanih. Dakle, mi smo po nepismenosti negde u vrhu na skali u Evropi. Mladi ljudi odlaze, znači, reke mladih ljudi odlaze iz ove zemlje. Mi smo prvi, opet u Evropi, po broju ekonomskih emigranata iz Srbije. Dakle, svaki drugi mlad čovjek želi da ode iz ove zemlje, jer nema perspektivu u njoj, ne vidi više perspektivu, jer je sve praktično zamrlo, opustelo. Pa evo, dok sam dolazila ovde ili dok sam bila kad sam odlazila u Vojvodinu, dakle, sva sela su opustela, njive zakorovile, privreda je uništena, Vrlo malo, pogona i, da kažem, fabrika rade koje su nekim načinom volšebnim privatizovane na neki, da kažemo, ajde, pozitivan način. Ali generalno u Srbiji ljudi smatraju da nema nikoga ko može da donese promene. Ali mi, konkretno u koaliciji, dolazimo sa našim predlozima i sa našim... Evo, ja sam danas govorila konkretno o tome šta mi u koaliciji, kakve programe imamo. Već ih imamo. Dakle, oni postoje, žive. Na njima ljudi rade. To su, moram da vam kažem, projekti koji su vredni više milijardi dolara. Na tim projektima, opet kažemo u građevinarstvu, može da se pokrene onaj ko to zna, možda 50% srpske privrede. Ali ovakva kakva je uništena, ona pre svega mora da se podigne, da se, da kažemo, oživi, a mi u koaliciji imamo program hitnog oporavka srpske privrede. Evo, govorila sam i o Rusiji. Dakle, naša grupa radi u Rusiji godinama, preko 30 godina, i tamo smo završili ogromne poslove. Sada, posle svih ovih dešavanja koje smo mi kao Pokret snaga Srbije prošli, obnovili smo taj posao, obnovili sve naše projekte u Rusiji. Sada imamo i ne samo u Rusiji, nego u svim zemljama bivšeg Sovjetskog saveza i tamo radimo punom parom. Zapošljavamo, nažalost, neke druge ljude, ne naše ljude iz naše Srbije, ali tako je danas, da kažem, situacija u kojoj se nalazimo nam je diktirala takav način rada. Zato je Bogoljub morao da ode iz Srbije, zato što je znao posao, zato što zna da zapošljava i to je celo svog života i radio. Desetine hiljada ljudi je zapošljavao ne u ovoj zemlji, nego i van ove zemlje. Mi smo u zemljama bivšeg Sovjetskog saveza pre svih ovih dešavanja imali promet 5 milijardi dolara. Dakle, onda kada je zasmetao, kada je postigao uspeh u politici, kada je želeo iskreno, iako je celog svog života pomagao svima, dakle, nije radio samo za sebe, nego za sve ljude oko sebe, za svoju zemlju. Kada je zasmetao i kada je dobio veliku podršku građana Srbije, onda je doneta odluka da se on odstrani iz političkog života Srbije, a neki su imali nameru i da ga, da kažemo, sklone i sa lica zemlje. Tako da smo mi doneli jednu važnu odluku da on mora da ode, da se skloni, da se sačuva, pre svega da sačuva svoj život radi svih nas. I, dakle, u tom političkom progonu koji smo mi prošli, stvarno je bilo mnogo teško, ali je najvažnije da smo mi uspeli da obnovimo, da sačuvamo pre svega zdravlje i porodicu, da sačuvamo naš pokret koji je među prvima se preregistrovao, iako su mnogi mislili da ne postoji više. Jer je upravo zbog medijske blokade ljudi nisu znali. Mislili su da smo mi potpuno propali, da nas više nema. Ali evo, vidite, mi rastemo, jačamo, imamo ono čvrsto jezgro koje je prisutno evo i ovde u Leskovcu na vlasti, jel tako, pa i u mnogim opštinama na lokalu. Naši su ljudi još uvek na vlasti. Uglavnom, negde su jači, negde slabiji, ali ono jezgro pravih naših, da kažemo, sledbenika Bogoljubove ideje i vizije jedne uspešne ekonomski jake Srbije je ostala sa nama. I mi sada samo jačamo. Uz ovu koaliciju, naravno, šanse su nam veće. A što se tiče, dakle, programa, ja vam pričam ono što je naše iskustvo. Mi ne govorimo o nečemu što ćemo mi uraditi, kada ćemo uraditi,
nego vam pričamo o nečemu što mi već radimo. Dakle, mi zapošljavamo ljude, nažalost ne u svojoj zemlji, nego van svoje zemlje, stvaramo, gradimo, radimo maksimalno punom parom. A ne dozvoljavaju da to radimo u svojoj zemlji zato što bi se znalo kako i ko onda zna da radi. Zato je naša jedina, evo ja sada prelazim na drugu temu, ali vezana je za ovo, prelazim na drugu temu i kažem jedini zahtev naš, moj lično, kada sam se obraćala svim institucijama i pojedincima i ovoj zemlji i van ove zemlje, jeste bio da se Bogoljub vrati i da se brani sa slobode. To je jedini zahtev. Iskonstruisani sudski proces, politički progon, dakle, sudstvo koje nije u našem slučaju nezavisno i koje se ne ponaša kao takvo, nije nam garant da ćemo doći do istine u ovoj zemlji, ali eto, radimo na tome i verujemo da ćemo u tome uspeti. Da li će i kada će se Bogoljub Karić vratiti u Srbiju? Vratit će se čim budemo uspeli da izdejstvujemo ovaj naš zahtev, pre svega da on se brani sa slobode i da dokazuje svako svoje tvrdnje. Dakle, i oni koji su ga optužili, odnosno nisu još optužili, ali koji su sproveli taj konstruisani sudski postupak, a on u tom jednom normalnom sudskom procesu da dokazuje svoje tvrdnje, dakle da dokaže istinu. Čim se to ti uslovi ispune, on će se je vratiti u svoju zemlju. Ja verujem da će to biti vrlo brzo. Spomenuli ste malo čas Rusiju i u svom obraćanju građanima ste također spomenuli da dosta očekujete od Rusije. Da li to znači izričito ne Evropskoj uniji i izričito da Ruskoj federaciji ili ćete pokušati vi i vaši koalicioni partneri da napravite neki balans između Rusije i Evropske unije? To je opet ne vaša, nego jednostavno teza, zamena teza opet ovih ljudi na vlasti koji stalno o tome pričaju. Ja pominjem Rusiju, obzirom da smo mi kao Srbija, kao nacija, najpovlašćenija nacija u odnosima, da kažem, trgovinskim odnosima sa Rusijom, i s te strane imamo ogromne mogućnosti. A mi smo tamo radili 30 godina i dalje radimo, imamo ogromne poslove. Mi smo za Evropsku uniju, naravno. I Pokret snaga Srbije, ako se sećate, od početka se deklarisao kao politička snaga koja želi evropsku budućnost Srbije. Međutim, ni Evropi ne treba siromašna, maksimalno siromašna i gladna Srbija. I nije Evropska unija samo, ne može Evropska unija da vam obezbedi nešto bez rada. Ne možemo mi u Evropsku uniju nesređeni ovakvi kakvim jesmo, bez obzira koliko mi to želeli. Dakle, moraju se izvršiti razne pripremne radnje da biste bili u jednom, da kažemo, ekonomski stabilnom društvu. Mi smo za sada nespremni za Evropu. Bez obzira koliko su oni sakrivali iza te želje da mi se pridružimo, dakle, da dobijemo kandidaturu za Evropsku uniju, to je svakako i naša želja, to je naš cilj, ali pre svega, pre toga, pre nego što budemo spremni za ulazak u Evropu, mi moramo da vidimo šta ćemo da uradimo sa sopstvenom zemljom. Kako da rešimo osnovna pitanja nezaposlenosti, siromaštva, gladi, nažalost, u 21. veku kod nas ljudi biraju da li će kupiti lek ili će kupiti hleb. Takva je situacija. Mladi ljudi masovno odlaze. To je nešto što je najveća, po mom mišljenju, jer sam ja inače predsjednik Karić fondacije koja se bavila tim pitanjama godinama i koja je pratila sve to. I smatram da je to najveća opasnost za Srbiju. Dakle, odlazak mladih ljudi, odliv mozgova, u tome smo prvi skoro u svetu. U Evropi smo prvi, dakle. A stanovništvo po starosti također smo negdje među prvima na toj lestvici, na planeti. Znači, to je opasnost. Preti nam biološki nestanak. Eto, s te strane, znači, treba da vidimo šta da uradimo, kako da te mlade zadržimo u svojoj zemlji, a kako jedino preko ekonomije i zapošljavanja, oživljavanja privrede. Mi smatramo i mi tvrdimo da to znamo, da to umemo, da imamo ljude koji znaju to da urade. Ne tako brzo, naravno, niti mi imamo neku čarobnu formulu, pa sad ćemo mi preko noći moći sve to da vratimo. To je stvarno nemoguće,
ali da u nekom kratko, relativno kratkom vremenskom periodu sa našim programima hitnog razvoja, da kažemo, oživljavanja srpske privrede, dinamičnog razvoja malih i srednjih preduzeća, ono o čemu pričamo godinama. Bogoljub o tome priča, pa da kažem, 30 godina, koliko ga ja pratim. Mala i srednja porodična preduzeća, porodične farme. Znači, toliko godina smo mi ispred njih. Taj program koji podrazumeva to, pa onda vraćanje svih tih naših para koje se drže u stranim bankama, osnivanje Srpske razvojne banke, o kojoj mi također pričamo godinama već, fondova za razvoj. Onda u našim programima poljoprivreda ima također, rekla bih, najznačajnije mesto. Jer mi smo zemlja koja je, ima potencijala da hrani cijelu Evropu. Jel tako? Tako smo. Tako nam je Bog nam je dao te mogućnosti i to bogatstvo. Imamo dobar, pametan narod, imamo pošten narod, imamo za sada, hvala Bogu, još uvek mladih ljudi koji su ovde ostali, ali ne zadugo. I znači, treba da se okrenemo sebi, da vidimo kako možemo najbrže da izađemo iz te nemoguće situacije, da oživimo, da krenemo u neki intenzivni proces oživljavanja srpske privrede. Investicijama novi naravno, ali zbog toga i da bi se to desilo, moramo da imamo zakone koje će podržati strane investicije, koje će dati sigurnost stranim investitorima itd. itd. A svega toga, verujte, za sada još uvek nema. Ja mislim da je to stvarno nedozvoljivo, to što su oni uradili. Svih 10 godina nisu, ajde da kažemo da su se bavili samo sobom. Ja tako i tvrdim. Mislim da su se bavili samo sobom i svojim interesima, smatrajući da će eto Srbija nekako preživeti i nešto će se samo od sebe desiti pa ćemo nekako ići u nekakav razvoj. Međutim, to je bilo nemoguće s tim pre što je naravno eto i ta svetska ekonomska kriza to sve poremetila i onda smo se našli u situaciji kojoj jesmo. Koja izgleda kao bezizlazna, ali nije. Ima rešenja, ima nade. Ja sam sigurna da možemo da se podignemo i da možemo da zadržimo mlade ljude u Srbiji, da možemo da stvarno prave, ali prave, istinske strateške partnere u svetu nađemo koji će hteti da ulože u Srbiju. Ali zato moramo da mi budemo stabilni, moramo da imamo poreski sistem dobar, moramo da imamo zakone koji će štititi strani kapital dobar, privatnu svojinu. Mislim, toliko toga mora da se uradi, a ima sigurno, ja verujem da imamo mogućnosti da nešto pokrenemo, ne tako brzo, ne tako preko noći, ali u neko, da kažemo, relativno kratko vreme mogu stvari da se promene. Ali naravno, na vlast moraju doći ljudi koji to iskreno žele, koji vole ovu zemlju i ovaj narod. Predstavnici političkih stranaka na vlasti tvrde da će raspisivanje prevremenih parlamentarnih izbora odgoditi proces pridruživanja Evropskoj uniji za najmanje godinu dana. To je jedno od obrazloženja zbog čega u ovom trenutku ne treba raspisivati izbore. S druge strane, mi imamo komisiju Evropske unije koja će juna doći da proveri šta smo mi od onoga što smo poslali da smo uradili na poboljšanju prava i položaja stanovnika naše zemlje na unapređenju pravosudnog sistema i drugih nekih oblasti. Doći će da provere ispunjenost svega onoga što su nam u upitniku poslali. Po vama, mnogo što šta mi nismo ispunili, a poslali smo da jesmo. Da li će raspisivanje parlamentarnih izbora pre roka usporiti proces pridruživanja ili zapravo ono što smo mi napisali da smo, a nismo učinili? Da. Pa opet li tu dolazi do zamena teze? Verujte mi, svakako da smo svi mi za ulazak u Evropsku uniju, za taj proces koji treba da nam se desi. Međutim, oni mislim da preteruju sa tim i da i Evropska komisija, kao što ste rekli, imala je ogroman broj primedbi na rad vlasti u Srbiji. Ja sam nedavno i govorila o tome da je Evropska unija uopšte izgubila poverenje u institucije i pojedince koji se ovde bave tim poslom. Dakle, uređivanjem sistema koji bi se stabilizovao i sredio za onaj moment kada mi treba da budemo kandidat za pridruženog člana. Htela bih tome da dodam da, recimo, evo, lideri opozicije, pre svega
lider naše koalicije, Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, odlaze u Evropsku uniju, tamo se dogovaraju, razgovaraju i mi znamo da zvaničnici Evropske unije veoma poštuju i cene i podržavaju sve ono što oni danas rade u Srbiji, jer upravo zbog njih i njihovog delovanja još uvek je u Srbiji sve pod kontrolom, kako sam i rekla. I da nema Srpske napredne stranke, narod bi vjerovatno već sam uzeo pravdu u svoje ruke. Dakle, ne mislim da ćemo zaustaviti proces na kojem se radi, jer znači, taj ulazak u Evropsku uniju podrazumeva i ogromne obaveze koje su mnogo veće nego li ona pozitivna strana, ono što ćemo dobiti u Evropskoj uniji. Te obaveze, oni o njima vrlo malo pričaju. Vrlo malo pričaju jer znaju da taj ulazak u Evropsku uniju, naša zemlja, ja mislim da će sačekati još neko vreme, bez obzira koliko mi to želi da to bude što pre, mislim da se to neće desiti tako brzo. Tako da čak nije ovo kandidatura. Bez obzira što oni o tome stalno pričaju i mislim da izbori uopšte ni na koji način ne bi mogli da tu poremete bilo šta, obzirom da je koalicija, odnosno Srpska napredna stranka danas, najjača stranka u Srbiji i kada pobedi, je tako, i kada preuzme vlast, takođe samo će nastaviti taj proces rada, jer ja kažem, oni su jako dobro prihvaćeni u Evropskoj uniji od evropskih zvaničnika, to su i sami izjavljivali više puta kada su se vratili iz Brisela, tako da mislim da to je samo ipak jedna, kako bih rekla, priča ljudi na vlasti koji naravno ne žele da izgube vlast. Da li mislite da će ovi izbori možda biti prvi izbori gde strane sile i strani moćnici neće odlučivati o tome ko će osvojiti vlast? Pa ne znam da li će biti prvi, ali mislim da se strane sile, da tako kažem, ili ti svetski moćnici mešaju naravno i u naš politički život, kao i u mnogim drugim zemljama. Definitivno ja od toga ne možemo pobeći, ali smatram da će ovoga puta ipak narod odlučiti o tome ko će ga dalje voditi i dati poverenje onome za koga misli da može da nešto uradi. Jer je stvarno situacija toliko teška da svima izgleda da je nemoguće uraditi bilo šta. Tako da ja očekujem da će izbori biti raspisani. Mislim da će se i predsjednik Srbije oglasiti i da će pozvati našeg lidera koalicije Tomislava Nikolića pre tog 16. Mislim, to je moje mišljenje, i da će se oni ipak dogovoriti o nekim vanrednim izborima. A ukoliko se to ne dogodi, šta mi 16. u Beogradu možemo da očekujemo? I da li mislite da će taj 16. biti ne samo, da kažemo, dan D za Beograd, već i za ostale gradove u Srbiji? Da li očekujete neka masovnija okupljanja u organizaciji gradskih, opštinskih, okružnih odbora na nivou čitave države? Pa, mi smo u koaliciji napravili plan, tako kažemo, prvog dana. Mi smatramo da će se u istom danu sve završiti, naravno mirno, jer mi želimo mirno rešenje i ispunjenje naših zahteva za prevremenim izborima, a da se nikome ništa ne desi. Ukoliko oni budu smatrali da to tako neće proći ili ukoliko, ne daj Bože, budu posegli za nekim drastičnijim merama, mislim da će im se to vratiti kao bumerang i da ćemo mi, da se mi nećemo razilaziti, dakle, dok se naši zahtevi ne ispune i dok se možda čak i desi da i neke krupnija stvar. Gospodin Nikolić je pozvao na tom skupu 16. aprila sve građane Srbije, ali određene kategorije od kojih se mnogo očekuje u kojekakvim mirnim ili nemirnim prevratima, možda teška. A koje kategorije nisam? Recimo, gospodin Nikolić je pozvao policiju, da se policija pridruži mitingu, da se umeša u masu i da
nezadovoljni onim što se u Da. policiji događa unazad 10 Pa mi godina. svi u koaliciji mislimo da policija neće više se obračunavati sa svojim narodom. To je po mom mišljenju, po našem mišljenju je sigurno sada. A znači, svi oni koji su nezadovoljni, koji žele promene, a takvih je najviše u Srbiji, definitivno će doći tog dana u Beograd. Ali, kažem, ukoliko se nešto desi, ukoliko, kako je i Tomislav Nikolić i rekao, ukoliko budu imali uši, budu imali pameti, pa budu shvatili da nešto, nekakav dogovor treba da se postigne ako želimo, a želimo svi zajedno mirne promene, ili tako? Da se to uradi, da kažemo, eto, demokratski, jer je ta reč toliko i zloupotrebljavana da je neki nerado i koriste. Znači, ja ipak verujem da će doći do nekog dogovora. Ako ne, 16. će verovatno, ne verovatno, nego sigurno doći do promena, ali to onda, mi bi želeli ipak da to bude uz nekakav dogovor. Znate, mnogo je bolje to za sve, ali pre svega za vlast. Ja, moje poslednje pitanje za večeras, malo ćemo o lokalu. Nova Srbija, odnosno opštinski gradski odbor Nove Srbije, Pokret snaga Srbija su deo vladajuće koalicije okupljene oko Demokratske stranke, stranke G17 plus ili Ujedinjenih regiona, kako ih ko bude zvao, oko Socijalističke partije Srbije. Poslednjih dana se mnogo pričalo o novoj Srbiji u našoj leskovačkoj javnosti, ali što se tiče pokreta Snaga Srbije, kako će oni u budućem periodu delovati? S jedne strane, Da. prisustvuju u mitinzima na kojima se traži opoziv sadašnje vladajuće većine, a s druge strane, oni participiraju u toj vladajućoj Eto vam većini. apsurda u kome se Srbija nalazi, ali to je tako. To su, dakle, naša stranka, ja sam rekla, postoji svih ovih godina i participira u vlasti na lokalu. Evo ovde u Leskovcu sa socijalistima i demokratskom strankom i vrlo se lepo slažu. Da li i koliko rade, to je već drugo pitanje. I šta su učinili za svoj grad? Ja verujem da su želeli i da su se trudili, ali u ovakvoj konstelaciji vlasti gde je mnogo stranaka na vlasti i mnogo interesa, malo teže se stvari pokreću. Zato je Leskovac u takvoj situaciji. Dakle, mi smo koalicija koja se bori za izbore na republičkom nivou i dakle idemo tom cilju. A sve to, ne samo ovde u Leskovcu, mi smo u vlasti sa Demokratskom strankom u mnogim gradovima u Srbiji, još uvek. Dakle, to nije ništa neobično za Srbiju. Pitanje je samo koliko i kako ti ljudi rade i da li su uspeli bilo šta da urade za svoj grad, za svoju mesnu zajednicu, za, ne znam, za region, za bilo šta i da li su bile u mogućnosti. Ali znači na lokalu se ljudi povezuju prema nekim svojim afinitetima, prema nekim ljudskim odnosima, verovatno. Tako da to nije ništa neobično. Toga još uvek ima, dakle, u celoj Srbiji, ne samo ovde, ali kažem, eto, što nas tiče u koaliciji, mi sada idemo na, dakle, republički nivo. Da li će i u budućem periodu opštinski i gradski odbori imati punu autonomiju odlučivanja o tome s kim će i na koji način participirati u vlasti? Pa to zavisi ko će u budućnosti biti u vlasti, koliko će biti stranaka, da li će tu biti manje ili više stranaka, to zavisi stvarno od rezultata tih prevremenih izbora. O tome ćemo kasnije razmišljati. Da, ali u ranijem periodu smo imali česta opravdanja da zbog neslaganja na Da. republičkom i na lokalnom nivou određene lokalne sredine, pa i Leskovačka, ne dobijaju punu podršku Vlade Republike Srbije. Pa da. Ukoliko vi na republičkom nivou Jeste. budete u koaliciji, odnosno ukoliko Srpska napredna stranka, poslednja istraživanja javnog mnjenja su da imate 41% Tako. podrške u građanstvu, da ako oni budu na republičkom nivou, to jest vi, a ovi na lokalnom nivou sa demokratskom strankom, da li će se ta praksa ili taj Neće. apsurd koji je prethodnih godina bio prisutan, da li će se odraziti i na lokalni Neće. Pa nivo? to vam je problem sadašnje vlasti. Partijska država. Ne možete biti ništa ako niste član neke partije. Ne možete doći do nikakvog posla, do ničega. Znači, mi nemamo nameru da se time bavimo. Dakle, mi stvarno želimo da se stvari promene u Srbiji. Da svi podjednako imaju dobiju podjednaku šansu. Pa neka svako se dokaže na terenu, na lokalu. To su naši ciljevi i mislim da ćemo u tome uspeti.
Zato kažem da treba naravno dati ljudima mogućnost da biraju, reći im šta od vas mogu da očekuju, a da građani Srbije sami o tome odluče. Ali mi nemamo nameru da nastavljamo ovako kako su, pa zato se i borimo tako da ne radimo znači, ovako kako je. Oni prethodni su se borili za da ne rade onako kako ali, su oni pre kako, njih. Ali znate kako, pre njih sad je više pitanje, diskutabilno o tome kako je bilo pre. Znate, bilo je mnogo, čitava imovina Srbije je bila srpska. Da, znate, danas ćete čuti da je čak i u vreme Miloševića bilo bolje nego danas. Pa da znate da sve više ljudi tako priča. Pa evo vidite da nam je, i Tito nas je više vole od njih. Tako da, znači, mi planiramo da stvarno se posvetimo ovoj zemlji jer je ovo posljednji čas. Jer ukoliko se drastično stvari, ako se ne zaustavi propadanje Srbije, ukoliko se drastično stvari ne pokrenu, ako se ne pokrene Srbija jednim velikim radom, velikim zalaganjem, voljom, snagom ljudi koji znaju svoj posao, koji znaju da zapošljavaju, da stvaraju kapital, da stvaraju dobra, da koji su stvarajući vizionari. Ako se to ne desi, onda je stvarno, ne smijem da kažem šta može da se desi, ali sigurno sam da do toga neće doći. Zato i sam u ovoj borbi, zato i istrajavam već toliko godina, ne samo ja, nego čitava naša ekipa u pokretu koji su stvarno preživjeli, kao i mi. To su tako divni i ljudi koji su preživjeli ogromnu, ogromnu torturu, šikaniranja, u nekim slučajima čak i nasilje u nekim gradovima ove države, ipak su opstali. I to je za svaku pohvalu. Eto, ja im se ovom prilikom svima zahvaljujem javno i eto, poručujem da ćemo istrajati, da ćemo pobediti. Ja se vama zahvaljujem na večerašnjem gostovanju. Poštovani gledaoci, i vama hvala na pažnji. Gost televizije Protokol K1 bila je gospođa Milanka Karić, članica glavnog odbora pokreta Snaga Srbije. Laku noć.